Ovako, pokušat ću da objasnim kako se to radi. Znači, prebacivanje iz PNG-a preko JPEG-a u GIF. Znači, smanji se na ovde 80 u PDF-u. Znači, ide take a snapshot, to se čekira i selektuje se ono što hoćemo da bude kao slika. Zatim se prebaci u Paint. Sačuva se kao PNG kakav jeste. Znači, kakav jeste. Taj PNG se kasnije prebaci u prebaci se u prebaci se, doda se new adjustment layers, kod mene je to znači brightness and contrast, ide ok, smanji se kontrast do maksimuma, onda se poveća, onda je jako bitno brightness da se napravi kako hoćemo, znači da ono sad prema samoj strani. Idemo Ctrl+S da čuvamo ga kao JPEG, save. Sada je čudno, znači mi ovo moramo da zatvorimo, znači da kažemo no i ubacujemo ono što smo napravili, JPEG, nazad. Idemo Ctrl+A, Ctrl+C, vraćamo ga u Paint, Ctrl+N, Ctrl+V, Ctrl+S i onda ga tu čuvamo kao GIF. Odatle može da se prebaci u Word, na Ctrl+C i to nam je